Realizacija jednog od bitnijih projekata za građane opštine Stara Pazova, rekonstrukcija putnog pravca Stara Pazova-Stari Banovci, počela je pre par dana radovima na sanaciji dela Svetosavske ulice u Staroj Pazovi. Ovaj putni pravac je bio u veoma lošem stanju sa mnoštvom udarnih rupa i nakon skoro tri godine napora, lokalna samouprava je uspela da izdejstvuje sve potrebno za njegovu sanaciju. Opština Stara Pazova je izdejstvovala projektnu dokumentaciju i građansku dozvolu za ovaj put. To je bio naš deo i sada počeli su radovi. Očekujemo da u narednom periodu će se taj put završiti, recimo negde za godinu dana kompletan put, zašto je jako velika investicija sa tri kružna toka i tako dalje. Ovo je prva faza, počela je, važno je počelo, neće se prekidati, što je isto tako jako važno. Međutim, put je jako propao i gotovo da ovo nije sanacija, gotovo da je ovo izgradnja novog puta. Rekonstrukcija pomenutog putnog pravca je prvi projekat za koji je opština Stara Pazova dobila građevinsku dozvolu, ali kako put nije bio u nadležnosti opštine, lokalna samouprava nije mogla da obezbedi potrebna sredstva za njegovu sanaciju i zbog toga se sa realizacijom nije moglo krenuti ranije. Počeli smo sa realizacijom i tog projekta, odnosno sanacije tog puta koji je stvarno u katastrofalnom stanju. U devet faza sad će se raditi prva i deveta i u dužini negde oko 2,5 km. Od 7 do 17 časova u delu Svetosavske ulice gde se trenutno radi na sanaciji, izmenjen je režim saobraćaja. Radovi su obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom, obavljaju se pod saobraćajem i podeljeni su na faze dužine 200 metara. Za saobraćaj je zatvorena jedna kolovozna traka, a vozila se propuštaju na izmenično drugom trakom.